Pozdravljam vas pozdravima i salamima svih religija, jer drugačije ne znam. Sljedeće što želim da vam kažem je: Bog je čovjeku dao slobodnu volju, ali on je zloupotrebljava u egoistične svrhe. Ponavljam vam, ljudi su stvoreni da vole i daju. Svako drugo ponašanje će ga dovesti do destrukcije. Zakoni prirode su jasni i mi potpadamo pod njih. Nemojte popiti vodu nekoliko dana i umrijet ćete. Toliko o ljudskoj sili. Sva slava neka je Svevišnjem.